Dobar dan, dragi moji, mi smo krenuli, verovali ili ne, u jednu posebnu avanturu. U pitanju je Pariz. Snimit ćemo vam sad jedan zanimljiv video, dakle bukvalno evo vozimo se, krenuli smo tek sada. Pokušat ćemo da snimimo put bukvalno od vrata do vrata, a posebno šta je u ovoj priči jeste brzi voz, kako ga već oni nazivaju, TŽV. Ja mislim da on ide 300 km na sat i nama je prvi put da se vozimo tim vozom, tako da poželite nam sreću i vidimo se u nastavku videa. Sad smo ušli u Francusku, putovali smo sat vremena do Bazela otprilike i sad smo ušli u Saint-Louis, tako se zove mesto, i sada tražimo parking da parkiramo auto pre nego što se smestimo u voz. Dragi moji, evo nas u Saint-Louis, čekamo voz, možda je on već stigao, ali Sena će sad da proveri. Idemo običnim, najnormalnijim vozom do Strasburga, posle toga uhvatit ćemo taj brzi TŽV voz. Prvi utisak, bez problema smo pronašli parking, parking je vrlo blizu na samoj železničkoj stanici i evo još samo da pronađemo mrežu i da proverimo da li ovaj voz naš, pa ćemo se čuti u nastavku videa. Da, onaj voz je bio naš, sad smo se smestili u voz i čekamo da voz krene. Prtljak se stavlja gore, to jest ručni prtljak. Kod vrata ima jedan deo, tu smo stavili kofere. To je to. Des pickpockets peuvent agir dans cette gare. Surveillez vos effets personnels. Your attention please. To avoid thefts, please keep close watch on your luggage and belongings. Wir warnen Sie vor Taschendieben im Bahnhof. Achten Sie bitte auf Ihr Handgepäck. Evo, dragi moji, stigli smo u Strasburg i čekat ćemo još neki minut naš brzi voz koji će nas odvesti do Pariza. U putu smo prošli super, voz jeste bio malo stariji, ali je dobro, u smislu očuvan, dobro, baš je brzo vozio, sigurno nekih 200, doseže do 200 km na čas, tako da smo ovdje baš brzo stigli, bila nam je udobna vožnja. WC ne izgleda baš sjajno, ali eto, postoji. Sve u svemu bilo je jedna prijatna i udobna vožnja. I vidimo se u nastavku. Evo malo da vam snimim kako izgleda ta železnička stanica u Strasburgu.
Moramo da idemo još na tamo. I moramo da idemo još. Ajde, idemo. Gde je on? Ajde. Neko uči. Ipak onaj voz nije bio naš, ali možda je to i malo sreće da možemo da izađemo evo malo i da vidimo kakav je Strasburg inače, koliko toliko. Imamo otprilike nekih 15-20 minuta do našeg voza. I eto, zanimljivo izgleda da je železnička u centru grada. Smestili smo se u ovaj brzi voz i moram da priznam da je vrlo skučeno, nisam to očekivala. Onaj prvi voz što se tiče udobnosti, mislim da je luksuz za ovaj što se tiče mesta. Imali smo dosta mesta i za ručni prtljag, za razliku od ovog gdje su ove iznad mene vrlo male i sužene ove police. Znači, Senđi i ja evo sedimo tik jedan pored drugog. Dakle, jutros u brzini nisam baš imala puno vremena ni da se našminkam. Imala sam ideju da se našminkam u vozu, ali mislim da od toga nema ništa, jer stvarno je sve skučeno. Ali ajde da testiramo i tu brzinu od 300 km na čas pa da vidimo da li vredi. Evo, voz je fino ubrzao sada. Evo ga. Voz je razvio brzinu najvišu do sada, 313 km na čas, baš se vozimo brzo.
Pa eto, u suštini se isplati, jeste da je skučeno unutra, ali bar ćemo stići za nekih otprilike 2 sata od Strasburga do Pariza. Imat ćemo samo jedno stajanje. Gdje je jedno stajanje? U Metz. Eto, tu ćemo stati jednom i dakle 2 sata do Pariza, pa se vidimo u nastavku. Sada sam se popela gore izgleda ne baš tako skučeno kao dole. Dole ko ima problema sa klaustrofobijom nije baš idealno. Nadam se da me koliko toliko dobro čujete zbog buke. Ovaj WC smo upravo sada proverili. WC je mnogo bolji nego u onom prvom vozu, ali što se komfora tiče, onaj prvi voz je bio običan, onaj voz bio je bolji. Ovaj je dosta brži, ima bolji WC, ali su sedišta nekako skučena, ali kad shvatite da ćete brzo doći, onda nije neki veliki problem. Samo moraš da zgaziš, pomeri se malo, mama, da se zgazi, čekaj. I moraš da držiš se, Mići. E tako, nogom držiš. Jel tebi Selma udobno? Da. U stvari smeta mi ova tašna. Smeta ti ova tašna? Aha, ok, sad ćemo da sklonimo. Ne mogu da se nađem. Imali ste priliku da vidite, gužva je velika, čekamo sada u redu ispred jednog šaltera za servis, to jest da uzmemo karte za metro, uzimamo karte, ne? Uzimamo karte za metro, jednostavno pokušat ćemo da uzmemo karte za cijelu porodicu za nekih 7 dana otprilike i da vidimo koliko će to da košta. Pogledajte kolike su gužve ispred, mi čekamo već odavno. Evo nas, čekamo sada naš, kako se zove, pa voz, da? Koji će da nas vodi, u metrou smo ovdje i čekamo voz koji će da nas vozi dalje na našu stanicu. Ovo će nam biti posljednje prevozno sredstvo do Senadove rođake i kasnije vam se javljamo i uskoro završavamo ovaj video. Dragi moji, ovdje završavamo video. Stigli smo u kvart gdje naša rođaka živi, ostalo nam je još nekih možda 2-3 minuta do njenog stana. Kišica kapljucka, nemamo baš puno sreće sa vremenom,
Ali nema veze, taman dok popijemo neku kaficu, dok se malo oporavimo i okrepimo kod naše rođake. Nadamo se da će do tad kiša stati i da ćemo nastaviti našu avanturu. Prošli smo super, zadovoljni smo. Prvi put smo se vozili metrom. Zanimljivo je bilo, vrlo brzo vozi onaj metro i mnogo je gužve, nešto na što mi uopšte nismo navikli, tako da je posebno jedno iskustvo i svakako preporučujemo da se dođe vozom. Brzo! Preporučujemo vozom da se dođe. Stvarno je jedna avanturica i to je to. Mi smo zadovoljni, da, kupili smo karte za 7 dana, potrošili smo za karte, napisat ću vam tačno koliko, ali možete reći blizu 200 evra, negdje između 170 i 200, ne mogu da se sjetim tačno. Koliko senđi su bile? 187 su koštale sedmične karte za sve nas, da možemo da koristimo dakle, prevoz, metro i sve što treba. Svakako u Parizu je velika gužva što se tiče automobila i zbog toga nismo htjeli automobilom ni da dođemo. Tako da to je to, zadovoljni smo. Poželite nam lep provod i vidimo se u drugom videu. I ako vam se sviđa ovaj video, pretplatite se na naš kanal koji se zove Mama Super Ego Pidžama. Ćao! Slikali smo se, ovo je opera, uzmi, stavi kako hoćeš. Ovo je opera, malo smo u žurbi, tamo pravo je Louvre. Danas nam je prvi dan ovdje, da vidimo šta ćemo uspjeti da snimimo za ovaj vlog. Kako lepo, baš mi se sviđa. Nikad nisam vidjela pravi. Samo crkvi. Ovo je pravi. Nek sutra idemo tamo da vidimo. Sutra? Ne sutra ideš izgleda. Nek sutra. Da se popiju.
lepo izgleda. Ça, c'est pour vous. Merci beaucoup. Non, je travaille au printemps, moi. C'est pour ça. Vous êtes où au printemps? Je suis au La siège. beauté Au siège. Non, je suis Ah, au au siège. siège. Je suis dans les bureaux. Ah, avec... Ovo tako dobro miriše. Napisat ću vam kako se ovo zove, ovo je njihovo klasično jelo s ovim sosevima.